jutro svima, Božji blagoslov. Evo nas ponovo u domu Gospodnjem, nekako mi se čini kao da smo bili pre nedelju dana, ali prošlo je već mesec dana, dani lete, vreme leti. Ja ću danas ponovo govoriti o milosti, neko bi rekao samo o milosti, ali ja bih rekao koliko Gospod je bio meni milostiv, bilo bi strašno da prestanem govoriti o njegovoj milosti. Čuli smo zaista divno svedočanstvo, hvala Jovana za to što se podelilo od juče, zaista silan je Bog i Bog može obnoviti ljude. Nešto što je ljudski gledano neobnovljivo, Bog može obnoviti i to Bog radi sa našim životima. I mi smo imali prilike da slušamo o spasonosnoj milosti, o milosti koja nosi prošlog meseca. Danas ćemo slušati o obnavljajućoj milosti, o Gospodu koji može nas obnoviti. I možda nekad mislimo, možda nekad smo dovoljno jaki, dovoljno puni samopouzdanja i mislimo nama obnovljenje nije potrebno. Ali ono što mogu da kažem za sebe i ono što mogu da tvrdim za svakog od nas, dok god smo u ovim našim smrtnim i grešnim telima, nama treba obnovljenje. Nama treba Božja obnavljajuća milost koja će nas obnoviti, koja će nas vratiti. Zato što ja, poput tebe, mi smo skloni da idemo dobro i onda da skrenemo. I odnos sa Bogom je takav. Nekada napredujemo, ali nekad nazadujemo, nikad ne možemo biti neutralni. I zato nam je potrebna ova obnavljajuća, neverovatna Božja milost. Ali pre nego što budem o tome govorio, samo želim ponovo da se vratim na ono što je Jaroslava podelila u vezi kampa nade. I doneti nadu ljudima koji su bez nade je najveća misija koju jedan hrišćanin može da radi. Doneti nadu ili pokazati ljudima da ima nade uprkos ovom svetu koji govori da nade nema. I ja mogu jednu stvar da kažem, da osoba koja doživi od ljudi, od vernih ljudi, od hrišćana, kada doživi bezuslovnu ljubav i bezuslovno prihvatanje, ona postaje otvorena da čuje o nadi. I ja mislim ko može bolje da pokaže nadu i ko može bolje bezuslovno da voli i da prihvati od osobe koja je bezuslovno voljena i bezuslovno prihvaćena. A to smo mi koji smo upoznali Isusa, bezuslovno voljeni i prihvaćeni. I kada to shvatimo mi, onda mi želimo svim silama da to podelimo drugima. I mi nikada nismo planirali da će Kamp Nade doći do te mere da mi ne možemo, kao ove godine, mi smo u martu otvorili aplikacije. Samo za 3 sata mi smo primili 70 prijava, 70 porodica koje su se prijavile da dođu na kamp. Mi možemo primiti samo 12, 13 do 15 po jednom kampu. I dalje imamo više prijavljenih nego što možemo da primimo, ali to je prilika da ljudima pokažemo, oni koji pate, koji su gurnuti sa strane, koji su odbačeni od društva ili koji se suočavaju sa stanjem poput njihovog deteta, da se pitaju šta će biti sa našim detetom, šta će biti sa našim detetom kad nas ne bude, šta će biti kad stanje se neće promeniti u njihovom životu, neće autistično dete prestati da bude autistično, neće osoba koja je kvadriplegičar prestati da to bude u ovom životu ovde. Ali znate šta znači ljudima kada mi koji znamo budućnost, oni koji veruju u Hrista, kažemo jednog dana ti ćeš vidjeti tvoje dete u kolicima kako trči. Kada poveruješ Hrista kao spasitelja, imaš nadu za onaj budući svet kada ćeš biti siguran da jednog dana ćeš moći vidjeti tvoje dete koje trči. Ili kada ćeš vidjeti, razumeti ono što tvoje dete priča. To je ono što mi kao hrišćani imamo nadu. I ono što mene fascinira kad čitam Sveto pismo, sa kime je Isus najviše proveo vremena na zemlji. Išao je onima koji su bili bolesni, onima koji su bili progonjeni, onima koji su bili niko i ništa u ovom društvu. Iako mi često volimo da idemo onima koji su neko i nešto, Isus je išao onima koji su niko i ništa i njima je doneo nadu, zato što su oni bili gladni i žedni pravednosti, gladni i žedni nade. I zato ovaj svet treba nas, treba mene, treba tebe, da donese nadu onima koji nemaju nadu. Da, neko ima nadu u svoje mogućnosti, u svoj položaj, u svoje
u svoje poreklo, u svoje obrazovanje i ok, bilo je i u Isusovo vreme takvih ljudi, ali Isus je išao onima koji su trebali nadu. Isus šalje nas da idemo onima koji trebaju nadu. I vidjet ćete, pokažimo nadu i vidjet ćete kako će srca biti otvorena. I ja mogu da kažem kroz ono što sam ja učio od porodica koje nemaju nadu i od načina kako su oni bili otvoreni za evanđelje, ja mogu da kažem više sam učio od svih knjiga koje sam pročitao, od svih propovednika koje sam slušao, od svih ljudi, od svega što sam ja učio, Bog me najviše učio kroz ljude koji su bili najniži i najmanji. I Bog mi je pokazao, ovo su ljudi koji trebaju nadu. Ovo su ljudi kojim ti ja šaljem da služiš i da doneseš nadu. Tako da odvažimo se u ovoj misiji. Kažem, ne govorim samo o kampu nade, govorim o mestima gde se mi nalazimo. Imamo ljude koji su gurnuti po strani. Imamo tih ljudi na svakom koraku. Odvažimo se i idimo tim ljudima. Idimo i nađimo ljude kojima treba nada. Bezuslovno ih prihvatimo, bez obzira šta mislimo o njima ili šta oni rade. To nije bitno. Bezuslovno ih volimo, bezuslovno ih prihvatimo i vidjet ćemo da će Bog njihova srca dovesti k sebi. To je njegovo delo. Naše je da ih volimo. Tako da, hajde da širimo ovu nadu. I želim da sada govorimo o ovoj obnavljajući Bože milosti, ali je vezano sa nadom, jer kada mi doživimo nadu, kada doživimo bezuslovno prihvaćanje i ljubav, kada doživimo Božju milost u našim životima, mi ne možemo ništa drugo da radimo osim da to delimo. Znate šta, kada mi zaboravimo na ove stvari ili kada ove stvari prihvatimo zdravo za gotovo, onda ih prestanemo ceniti, a kad prestanemo nešto ceniti, onda nemamo ni snagu da i uopšte delimo to što ne cenimo, jer zapravo ne vrednujemo. A kad nešto cenimo, kada smo nečim oduševljeni, kad nešto volimo, mi na svaki način se trudimo da to što volimo i time čime smo mi opčinjeni podelimo sa drugima. Zar nije tako? Znate, kad pričamo o našoj deci, nekad smo ushićeni, možemo satima da pričam kako moja Lena lepo crta, znate, zato što si oduševljen onim što neko nešto radi. Tako bi bilo divno kada bi bili oduševljeni našim Bogom koji je uradio sve za nas, toliko za nas, da mi kao prosto želimo, otvorimo oči i razmišljamo kome bih mogao da podelim ono što ja osjećam danas u vezi mog spasitelja Isusa. Hajde da živimo u ovoj nadi, hajde da nas to motiviše. Zašto govorim o obnavljajućoj milosti? Obnavljajuća milost je nešto što je meni potrebno. Znate, ako se sećamo, neki su odavno izašli iz škole, neki su još uvijek u školi, ali znate onu sliku kada učiteljica ili učitelj u školi, kada na trenutak izađe napolje, znate šta se dešava u učionici? Odjednom nastane haos, kao svi trče, svi se gađaju, svi se lupaju tamo ispod klupa, na klupu i sa svih strana, kao haos nastane u učionici i onda odjednom čujemo učiteljicini koraci štikle i ulazi na vrata i odjednom svi sednemo i kao, ok, ništa se nije desilo, a unutra je kao haos u učionici. Znate takvu sliku, jel da? Otprilike takva slika je bila jednom i kada je Mojsije otišao na Sinajsku goru i kada je ostavio narod u taboru, odnosno logoru tamo gdje su bili. I onda dok je Mojsije tamo razgovarao sa Bogom, dok je bio sa Bogom, Bog je taj narod zapravo čudesno izveo, čudesno vodio, davao im je čuda, ali u jednom trenutku dok je Mojsije bio dalje od njih, odjednom oni su zaboravili šta je Bog uradio. Odjednom su oni zaboravili, znali su, ali su zaboravili šta je Bog rekao. Zaboravili su ko je u stvari Bog. I onda, kako sada mi, ok, možda je taj Bog, hajde mi da nešto uradimo po tom pitanju, da taj Bog koga ne vidimo stavimo kao Boga koga vidimo. I onda su napravili ono zlatno telo. Sjećate se? Šta ova govori? Ovo je samo jedna mala ilustracija toga da naše srce je sklono da odluta. Bez obzira koliko mislimo da znamo, bez obzira koliko mislimo da smo doživjeli, koliko smo vidjeli, koliko smo iskusili, koliko smo bili u crkvi ili ne znam, naše srce je sklono da odluta, sklono da ode od Boga koga voli. Ovo je činjenica za nas, bez obzira koliko jesmo u crkvi.
Većina zna himnu koja se zove Dođi na izvor. Ja ne znam da li je imam u našim pesmaricama. Na engleskom jeziku se zove Come Thou Fount. I poznata jedna himna, napisao je Robert Robertson, koji je poverovao kroz službu Georgea Whitfielda u Engleskoj. I neposredno nakon toga, u 23. godini, on je napisao ovu himnu koja kaže: Dođi ti, izvoru blagoslova, učini moje srce da peva o tvojoj milosti, izvorima milosti koje nikad ne prestaju, da glasno peva hvale tebi. I kao to je stvarno jedna predivna himna i dan danas se peva. Ali nažalost, posle pisanja ove himne, o ovim stihovima koje govore o neverovatnoj milosti, Robinson je otišao i živeo mnogo godina daleko od Boga. Jednog dana putovao je kočijom, sedeo je pored jedne mlade žene koja je bila udubljena u svoju knjigu. Ona je prelazila preko jednog stiha za koji je mislila da je predivan i pitala je njega šta on misli o tome. I ona je citirala reči iz njegove pesme koje glase ovako: Sklon lutanju, Gospode, ja osjećam sklon da napustim Boga koga volim. Ovaj čovek, Robinson, krenuli su mi suze i on je rekao: ja sam jedan jadan i nesretan čovek koji je napisao tu himnu pre mnogo godina i dao bih 1000 svetova da mogu da ih imam sada, da uživam u tom osjećaju koji sam nekad imao. Naše srce je sklono da odluta. Ali znate šta je divna stvar? Što mi imamo uvek kome da se vratimo. Zato što onaj kome se vraćamo je onaj koji nas nikada neće odbaciti. Ljudi možda nas prihvate. Osobe možda nam oproste ono što smo uradili ili gde smo zabrljali. Ali ima jedan koji nikada i nikada te neće odbaciti. Bez obzira koliko i gde si otišao, koliko si daleko pao, onaj koga voliš je onaj koji tebe voli još više. Tako da, neverovatna Božja milost je i obnavljajuća Božja milost. Petar je razumeo šta znači pasti i šta znači odlutati. To je jedan odlomak koji ćemo danas raditi iz Evanđelja po Marku, 14. poglavlje od 27. do 31. stiha. I ovo su poznate reči za nas, ali hajde da se podsjetimo ponovo onoga što su apostoli, što je Petar i što su apostoli doživeli. Evanđelje po Marku, 14. glava, 27 do 31, možemo u Biblijama, možemo i na skrinu da pratimo ove stihove. Kaže ovako: Isus im reče: svi ćete se vi okrenuti od mene, jer je napisano: udarit ću pastira i ovce će se razbežati. Ali kad uskrsnem, otići ću pre vas u Galileju. Petar mu reče: ako se i svi okrenu od tebe, ja neću. A Isus mu reče: zaista ti kažem da ćeš me se 3 puta odreći danas, još ove noći, i pre nego što se peto 2 puta oglasi. No Petar je još upornije tvrdio: neću te se odreći, čak i ako treba da umrem sa tobom. Tako su rekli i svi učenici. Gospod Isus je imao ovu najbližu grupu ljudi koja ga je pratila. Ova najbliža grupa ljudi je ostavila svoje živote, ostavila je svoje stvari, ostavila je svoje poslove, išla je za Isusom, iskreno i verno. I onda Isus njima, znajući šta čeka Isusa, govori šta će se desiti. I ovdje vidimo zapravo da Isus zna šta će njegovi učenici uraditi, ali Isus ih ne voli manje ili ne voli više, nego oni su i dalje njegovi učenici. Pazite, kada Isus zna budućnost svojih učenika, on ih ne gleda i ne razmišlja na maliciozni način da im ukaže kako su oni loši i kako su oni takvi da ne mogu ispuniti svoje obećanje. To bi mi radili, to bi ja radio verovatno, kada bi znao za nekog da će me izneveriti ili napustiti. Ali Isus, on želi da pokaže da naše srce je takvo da mi sami smo skloni da odlutamo, skloni da odemo, prepuni nekad samopouzdanja koje nas vodi u to da odemo od njega. I to je ono sa čime se Petar susreo, i ne samo Petar, nego i svi učenici. I odnos sa Isusom je kao i svaki drugi odnos, treba biti negovan
i održavan. I nikada odnosi ne mogu ostati isti. U odnosu sa Bogom mi ili rastemo ili nazadujemo. Ne možemo ostati neutralni. Nikada nije samo da sve može da postane isto. I zato je naše srce sklono da odluta od Boga, zato što uvek u našem srcu će imati naša priroda i naše želje da ne radimo ono i da ne budemo ono zašto smo mi stvoreni da budemo. I to je prirodna stvar. I to je, nažalost, nešto sa čime ćemo se ti i ja suočavati sve do onog dana dok budemo napustili ovu zemlju. Odlutat ćemo i borit ćemo se sa ovim lutanjem našeg srca od Boga, od njegovih stvari, od njegove volje. Ali jedna stvar, i evo nekoliko stvari, ima puno stvari koje učine da mi možemo odlutati, ali na osnovu ovog teksta nekoliko stvari na koje možemo da obratimo pažnju. Prva stvar je previše samopouzdanja. Znate šta znači previše samopouzdanja? Kada mislimo i kada čujemo za nešto što bismo rekli, ja nikada to ne bih. Znate, to je mi svašta čujemo, znate, na televiziji, i onda mislimo, kako to može neko? Tako kao što neko može, tako i ti možeš. Previše samopouzdanja je vodilo Petra da kaže, ja nikada neću. Da li zaista nikada? Znate, mi znamo ostatak priče. Da li zaista to nikada neću? Koliko je trajalo? Znate, nisu prošle godine, nego su prošli nekoliko sati. Vidite, naše samopouzdanje nikada vodi u to da nam pokaže to moje nikada. Pazimo. Trudimo se da naše pouzdanje ne bude u nas, nego naše pouzdanje da bude u Boga. Ne da verujemo nama i našim sposobnostima, nego Bogu i njegovim sposobnostima. Ne da verujemo našoj veri i onom što ja mogu da verujem Bogu i od zla. Bog veran i da On može da me sačuva od pada i od zla. Tako da previše samopouzdanje je nešto što je Petar imao. 1. Korinčanima 10.12 apostol Pavle nas upozorava u vezi samopouzdanja. Kaže, zato onaj koji misli da čvrsto stoji, neka pazi da ne padne. Pazimo. Učenici su proveli 3 godine hodajući sa Isusom. Učenici su vidjeli čuda koje je Isus činio. Kada je rekao u noći prije nego što će biti izdat da će se on razbeći, Petar je jasno rekao, pogledajte 29. stih, ako se i svi okrenu od tebe, ja neću. A Isus mu kaže, zaista ti kažem, Petre, da ćeš me se 3 puta odreći danas i još ove noći i to pre nego što se petao 2 puta oglasi. Biblija kaže da je srce prevarno. To znači da mi možemo sebe da lažemo i da varamo isto onoliko koliko to možemo da radimo, da lažemo i da varamo druge ljude. Zato što mi možemo biti zavedeni, od sami sebe zavedeni. I to je najteža vrsta prevare koju možemo da uradimo. To je kada obmanemo sebe. I obmanom sebe nas dovodi do toga da odlutamo od Boga. Isus nije želeo da njegovi apostoli odlutaju njega, ali Isus je želeo da ih nauči šta znači pouzdanje u Boga, a ne u sami sebe. Tako da sljedeća stvar koju ovdje čitamo iz ovog teksta je neodgovornost. Jedna stvar, nakon što je Isus imao paskolnu večeru sa učenicima i upozorio ih da će se razbeći i otići, Isus ih je pozvao u Getsemanski vrt da se mole. I znamo i šta su oni radili dok se Isus molio u vrtu? Sećamo se, Isus im je rekao da se mole, ali oni šta su radili? Spavali. I onda Marko 14:38 kaže, Isus im kaže, bdite i molite se da padnete u iskušenju, duh je naime voljan, ali je telo slabo. I onda otišao, nastavio da se moli i opet došao i kakav prizor je zatekao ponovo? Opet. Da. Opet kaže, Marko 14:40 kaže, kad se vratio ponovo ih zatekao da kako spavaju jer su im se oči sklapale, nisu znali šta da mu odgovore. Jedna stvar gdje smo skloni i zbog čega smo skloni da odlutamo od Boga, to je da zapravo i naša neodgovornost. Kada zapravo uzimamo stvari zdravo za gotove. Ako Isus rekao molite se, odnosno sad je čas,
Šta će se desiti u sljedećem času, ne znam, ali sad je čas da se molite, da budete budni. I šta se desilo vrlo brzo nakon toga? Zapravo, vrlo brzo nakon toga došli su neprijatelji, uhvatili su Isusa, oni su se razbežali zato što uopšte nisu znali kako da reaguju. Zato što su bili neodgovorni na ono što im je Isus rekao. Isus im je rekao, bdijte i molite se, jer je duh srčan, ali vaše telo je slabo. I zbog vašeg tela vam je trebalo da budete odgovorni i da slušate ono što Isus kaže. I onda kada mi ne slušamo ono što Isus kaže, nego radimo ono što mi osjećamo ili mislimo da treba da radimo, to se zove neodgovornost. I zbog neodgovornosti, naše neodgovornosti, mi smo oni skloni da odlutamo od Boga i da činimo pogrešne izbore. 1. Petrova 5.8 nam kaže, budite trezveni, bdijte, jer vaš neprijatelj đavo obilazi kao ričući lav i traži koga da proždere. Znate, naše opuštanje ili naša neodgovornost dok smo u ovom svetu u kome smo u neprestanom ratu, naše opuštanje i neodgovornost vodi nas do toga da nekad uradimo stvari koje inače ne bismo uradili. Treća stvar koju vidimo u ovom tekstu, i ovo je zaista možda bolna reč, ali je istinita, to je kukavičluk. Znate šta je kukavičluk? Ko još voli kukavice? Jel? Znate mi kao, nemoj da budeš kukavice, treba da budeš hrabra i tako dalje. Ali posljedice toga što su oni bili neodgovorni ili previše samopouzdanja, upravo ih je vodilo da budu kukavice. I Petar je bio u ovom trenutku zaista slabić, zato što onog trenutka kada je on dopustio ove stvari, zapravo on više nije mogao da se izbori sa onim što je došlo. I onda jeste bio slabić. Mi znamo Petra kasnije da uopšte nije bio kukavica, ali u ovom trenutku jeste. Marko 15:66-68 kaže, dok je Petar bio u dvorištu, evo jedan tekst, kaže, došla je jedna od prvosveštenikovih sluškinja i kada je spazila Petra kako se greje, pogledala ga i rekla, i ti si bio sa Isusom iz Nazareta. No, on to poreče, kaže, niti znam, niti razumem o čemu govoriš. Rekavši to, izađe u predvorje, u to se Petao oglasio. Vidite, šta je bilo sa Petrom? Taj Petar koji je pre toga rekao, nikada se neće odreći, onda jedna žena i kaže, nešto si mi poznat, izgleda da si bio sa jednim od onih, kaže, ja nisam u životu znao ni video tog čoveka. Vidite, da, i čak i Petar, čak i neko koji je 3 godine hodao sa Isusom, gledao čudesa, gledao vaskrsenje Lazara, gledao neverovatne stvari i mislio bi, da stvarno može Petru to da se desi, da se uplaši jedne žene. Znate, taj Petar je u jednom trenutku podigao i mač isekao onom čoveku uvo, ali u ovom trenutku sada on se plaši jedne žene koja kaže, jeli, ti si možda mi ličiš na jednog od njegovih sledbenika. Zapravo, u ovom trenutku on je bio kukavica. On je bio slabić koji nije mogao svoju veru da održi ni pred jednom ženom koja mu je uprla prst i rekla, i ličiš me na jednog od njegovih. Šta mislimo o ovome? Kako bismo mi bili u ovoj situaciji? Ili danas, da li smo mi nekad u situaciji kada se suzdržavamo da kažemo nekome ili pokažemo da smo Isusov sledbenik, bojeći se zbog toga šta će taj neko misliti o nama? Razmislimo o tome. Marko 14:15-54 kaže nam, Petar ga je pratio izdaleka dok su Isusa odvodili do prvosveštenikovog dvora, gde je seo sa stražarima i grejao se kod vatre. Petar ga je pratio izdaleka. I ovo mi je zanimljivo, ova reč izdaleka. Znate, gde je Petar sve vreme želeo da bude? Stalno pored Isusa. Znate, pratio je Isusa u stopu i nije ga napuštao ni jednog trenutka. I Isus je bio sa njim, vodio ga je i na gori Preobraženja. Išao je, znači, čak i išao je za Isusom i onda kad je hodao po vodi. Vidimo Petra u mnogim situacijama, ali sada vidimo Petra u potpuno drugačijoj situaciji. Odjednom njegovog Isusa odvode, a on prati njega izdaleka. Ne izblizu, izdaleka. Udaljio se.
sa distance. Da li mi nekada pratimo Isusa sa distance? Znate, Isus tamo, ok, vidim njega, ali ipak malo distance. Ako bi iznenada bilo postalo zabranjeno hrišćanstvo i kada bi bio uhapšen zato što si hrišćanin, da li bi zaista imali dokaza da te osude? Razmisli. Jedan od načina da znaš da polako kliziš od Hrista je kada počneš da se stidiš onoga što veruješ i zato što želiš da živiš ispravno. Nekad ga slediš iz daleka, praviš izgovore, radiš neke stvari samo zato da bi, verujem Isusa, ali ipak želim da bude distanca. Priča 29-25 kaže, strah čoveku postavlja zamku, ako se uzda u Gospoda, sačuvat će se. Kada si zabrinut šta će drugi misliti u vezi toga, to je zamka u kojoj ćemo se sami kasnije uplesti. Isus je rekao u Marku 8:38, kaže, ko se zastidi mene i mojih reči pred ovim preljubničkim i grešnim naraštajem, i sin čoveči će se postidjeti njega kada bude došao u slavi svog Oca sa svetim anđelima. Ovo je zaista jako, zar ne? Ali ovo želim samo da kažem, ne da budemo beshrabrni zato što se i ja i ti ovdje nalazimo često. Ovo samo želim da naglasim kao činjenicu da naše srce je sklono da odluta. Ali za nas koji smo skloni da odlutamo, ima nade, kao što je bilo nade i za Petra koji je otišao i koji je odlutao. Znači, mi ne trebamo da se pravimo da mi nismo kao Petar, nego trebamo da kažemo, Bože, budi milostiv meni kao što si bio milostiv Petru. I pomozi mi da budem onaj koji će te slediti, koji će ići za tobom, koji će se neće postideti tebe u ovom rodu, u ovom životu u kome živimo danas. Znači, imali smo previše samopouzdanja, neodgovornost, kukavičlost i još jedna stvar, to je udobnost. Znate, ovaj stih koji kaže Petar je pratio izdaleka Isusa do prvosveštenikovog dvora gdje je sedeo sa stražarima i grejao se kod vatre. Isusu je bilo, odnosno Petru je bilo toplo, znate. I znate kao ko je najbliže radijatoru, znate, ili mesto kod vatre. Zato kad želiš da ti je toplo i udobno, ti onda stojiš pored vatre i onda kakva je noć bila, verovatno je bila hladna noć. Ali svakako Petru je bilo udobno u ovom trenutku. Sa Isusom je na distanci, on stoji pored vatre, dok njegovog Isusa šibaju, pljuju, lažno optužuju, rade stvari zapravo koje su za Petra bile nezamislive. A taj Petar je rekao, ja sa tobom idem kuda god ti ideš. Ja se nekad pitam, da li mislite da je zaista Petru bilo udobno pored te vatre? Siguran sam da nije. Ali on je tražio i mislio je da će mu biti udobno. Kad je na distanci i kada napusti ono koga voli i kada zna da ga voli, a daleko si od njega. Ne, on je mislio da će mu biti tu udobno, ali nije bilo. Mi znamo kada je petao zapevao, Petar se nije radovao, zato što je znao koga je napustio i znao je koga je izneverio. Zato što je Petar voleo Isusa, ali je i dalje bio čovjek koji je bio sklon da odluta, sklon da padne, sklon da ode. I njegovo samopouzdanje da on to nikad neće uraditi, trebao je da bude slomljeno. I trebao je da ode i trebao je da nauči šta znači biti slomljen. Jer osoba slomljenog srca je osoba koja upozna Božju milost. Dok ne budeš slomljenog srca, nikad nećeš biti svestan Božje milosti i nikad nećeš imati milosti za druge ljude. Tako da, ovo je bilo sa Petrom, a ovo je često i sa nama. Pitanja šta se to dešava sa nama? Kako to da tako lako zastranimo? Kako da lako zaboravimo stvari? To su nekad pitanja koja ja sebe pitam. Ali kako Bog na to odgovara?
je ključna stvar u onome što želim da kažem vama danas. I ovo je suštinska stvar evanđelja. I ovo je suštinska stvar poruke nade za sve nas. Kako Bog odgovara na to? Odgovara milošću. On nas susreće milošću. I znate, on nas ne susreće kaznom. Znate zašto? Ili sudom. Znate zbog čega? Zato što nas voli i zato što smo njegovi. Jer ako smo njegovi, ako smo njegova deca, ako smo njegovi sinovi i kćeri, kada odlutamo od njega, on ništa drugo ne može da uradi nego da nas prihvati sebi i da nam pokaže milost. Zato što je to Bog. To je suština Boga. To je suština onog ko on jeste. I to je suština onoga što znači biti Božje dete. Da bez obzira na tvoja dela ili na tvoja nedela i dalje jesi ono što jesi. Ako si poverovao u Hrista za spasitelja, ako si predao svoj život u njegove ruke, ako znaš da je on umro na krstu za tvoje grehe, onda jesi njegovo dete. I onda i ove stvari i ovo odlutanje koje možda u životu ćete zadesiti, a svakako ćete zadesiti, ti možeš da mu se vratiš, zato što te on susreće milošću. Ponekad me ljudi pitaju, to je često u biblijskoj školi, to su česta pitanja, može li čovjek izgubiti spasenje? Znate, za mene je to više dušebrižničko nego teološko pitanje. Da li može čovjek? Kada bi neko došao i rekao, ja sam jako puno zgrešila, ima li nade za mene? Ja bih mu odgovorio, naravno da ima nade za tebe. Neko bi rekao, ja sam izgubio spasenje zato što sam uradio ovo ili ono. Ja bih mu rekao, zbog čega te Gospod prihvatio? Zato što si dobar ili zato što si zao? Zbog čega si Božje dete? Zato što je Hristos uradio nešto za tebe ili zato što si ti uradio nešto za Boga? Suština nije u tome šta smo mi uradili. Suština je u tome šta je Isus uradio. I kada mi prihvatamo i dolazimo Hristu na temelju njegovog dela za nas, onda mi ne moramo se plašiti za sud, zato što svakako sam zaslužio osudu, svakako sam zaslužio kaznu, svakako sam zaslužio da nikad ne budem u carstvu Božjem. To je činjenica i ostaće činjenica do kraja mog života. Bez obzira na sva ona moja možda dobra dela koja sam činio u životu. Ali činjenica je šta sam zaslužio, a zaslužio sam da ne prođem dobro. Ali Bog je u svojoj milosti pokazao da za mene ima nade. I on je dao Hrista. I on je dao da neko ko nije bio kriv, postane onaj koji će biti kriv umjesto mene. I onda, onaj koji je postao kriv umjesto mene, Bog ne može da mene osudi za nešto zašto je već osudio nekoga. Ne može 2 puta za isti zločin da neko bude okrivljen. Znate, ako je jednom presuđeno Hristu, to je presuđeno za svagda. I ako sam jednom bio primljen u Božju porodicu, Bog mi neće reći, gubi se odavde. Nisi više deo. Efescima 2.6 nam kaže, s njim nas je uskrsnuo i s njim nas je posadio na nebesima u Hristu Isusu. Vidite, pogledajte ovdje nam kaže, upravo ovo koristi ovo prošlo svršeno vreme. Kaže, s njim nas je uskrsnuo i s njim nas je posadio na nebesima u Hristu Isusu. To je naš položaj, to je moj položaj i tvoj položaj. Već sada, ne jednog dana, nego već sada, sa njim si. Ovo sad privremeno što doživljavamo, to je samo trajaće još koju godinu, još koji dan, koju deceniju, ali tvoje mesto je već tamo. Nema osude za one koji su u Hristu Isusu. Ako si u Hristu Isusu, za tebe nema osude. Ja želim da u tome živimo. Ja želim da to znate. I da odete sa svake službe ili da se budite svakim danom i da ležete sa tim mislima da za tebe nema osude ako si u njemu. Ako si postao dete Božje, raduj se i uživaj u tome. Da, ja znam da ćeš zgrešiti, ja znam da ćeš odlutati, zato što ja znam jer ja to radim. I Petar je to znao i Petar je to radio. Zato je Petar kad je propovedao, on je znao šta propoveda. I on je znao da ljudima donese nadu, onim izgubljenim ljudima, jer je doživeo on sam Božju milost i Božje oproštenje.
ako si zabrljao, ako si udaljio se od Boga, Isus želi da te isceli, da ti oprosti. Zato što Bog je Gospod koji daje šansu. Gospod prve šanse, Gospod druge šanse, Gospod treće šanse. Ovo ne znači da ćemo mi zloupotrebljavati Božju milost. Neko bi to pitao, pa onda ja mogu da radim šta god hoću. Znate, to su i Pavla pitali. Znate šta je Pavle rekao na to? Bože, sačuvaj da ću ja zloupotrebiti milost Božju, ovakvu ljubav koju je on mene zavoleo. Kad nekoga voliš do te mere, da, iako ćeš mu zgrešiti, ali ti ćeš celim srcem kajati se i znati, zato što ti je toliko oprošteno, da to ideš i ne radiš više. I onda, kada opet uradiš, opet ćeš znati gde je tvoja nada i gde je tvoje utočište i gde je tvoje mesto oproštenja. Ali nikada neće zloupotrebiti i govoriti, baš me briga, živim kako hoću zato što znam da će mi Bog oprostiti. Onda je to dokaz da nikad nisi ni upoznao šta znači biti ti oprošteno. Jer kad znaš koliko ti je oprošteno, jer kad znaš koliko si voljen, jer kad znaš šta je Hristos radio za tebe, onda ćeš toliko to ceniti da nikada ti neće biti ugodno pored one vatre pored koje je Petar stajao te večeri kada je izdao Isusa. Nikada mu neće biti prijatna ta vatra, bez obzira koliko je topla i koliko je ugodna i koliko je prijatna. Nikada. Onom pravom koji je upoznao Hrista i onom koji je doživao Hrista, nikada, nikada i nikada. Podsjetimo se ovih nekoliko stvari. Prva stvar, njegova ljubav je savršena. U Plaču, 3. glava, 22. stih, izraelski narod je to doživeo, mislio je da je totalno izneverio sve ono što je. Znate kako, kad čitamo istoriju izraelskog naroda, to nam je očigledan primjer šta znači biti milostiv. Ali također je očigledan primjer šta znači kako je lako udaljiti se od Boga. Izraelski narod doživljavao je stvari, Bog je činio čuda i oni su bili oduševljeni i onda cap, opet su se našli, opet su se klanjali svim i svačim i opet su bili daleko od Boga. Bog ih je ponovo obnavljao, oni su se vraćali Boga, oni su slavili Boga, Bog je činio čuda i onda u jednom trenutku cap, oni su se opet otišli. I tako kroz celu istoriju, pazite, to nije desilo jednom, nego cela istorija izraelskog naroda odlikovana je upravo ovakvim stvarima. I onda u Plaču Jeremijom, kada su mislili kao nema nade za izraelski narod više, i onda u jednom trenutku u Plaču 3.22 je jedan stih, ovaj jeste izvučen iz konteksta, ali želim samo da kažem kako je izgledalo u tim trenucima beznađa istina Božja. A to je, nije nas nestalo, jer nije prestala ljubav Gospodnja, jer milosrđe njegovo nikad ne presušuje. Ovo su divne reči za one srce koje misli da je otišlo toliko daleko da ne možemo se više vratiti. Nije nas nestalo, jer nije prestala Božja ljubav. Jer milosrđe njegovo nikad ne presušuje. Ako podlačimo reči u našim Biblijama, podvucimo ovu reč nikad. Jer Božja ljubav, njegova milost prema nama, nikad ne presušuje. Ljudska, da. Ono što doživimo, da. Stvari u ovom svetu, da. Ali Božja nikad. Kako divna stvar. Druga stvar, njegova ljubav je savršena. Druga stvar, njegovo spasenje nije utemeljeno na našim delima. Ovo nekad mislimo da trebamo da govorimo ljudima koji su tek na početku hrišćanstva. Ja mislim da ovo trebamo da govorimo ljudima svakog dana. Zato što je to srž također naše vere. Ne naš performans, nego Božja milost. Ne naše delo, nego Božje delo. Tit nam kaže, u 3.5, kaže, on nas je spasao, ali ne na osnovu pravednih dela koje smo mi učinili, nego na osnovu svog milosrđa. Znate, kad razmišljamo da je sve po milosti, onda znamo da nijedno naše dobro delo, nijedna naša zasluga nam se ne računa da nas Bog gleda blagonaklonije kada to činimo. Znate, više se moliš, super, ok, plus, više ću slušati tvoje molitve. Ili Bog ne gleda na nas tako, zato što mi ne volimo ni našu decu samo onda kada ona čine samo ono što mi njima kažemo da rade.
Mi volimo našu decu zato što su ona naša deca i zato što ih prihvatimo, zato što ih volimo. Tako voli roditelj. Šta mislite kako bolje voli ovaj nebeski roditelj? Mnogo bolje nego što bismo mi ikada mogli da volimo našu sopstvenu decu. Spasenje je utemeljeno, bazirano na ono što je on uradio za nas. Ne možemo da zaradimo, ne možemo da naučimo, ne možemo da zaslužimo, nemaš da uradiš ama baš ništa da bi mogao da učiniš Božju ljubav da bude veća prema tebi, nego ona što već jeste. Ili ništa što možeš da učiniš da Božja ljubav bude manja prema tebi od onog što ona već jeste. To je za one koji sa jedne strane se bore sa viškom samopouzdanja i misle ja mogu, ali također i sa one koji su opterećeni krivicom i misle da li Bog može preći preko ovoga? Da li Bog može? Da li mogu da nadomestim godine protraćene ili vreme ili stvari koje sam učinio ili uradio? Ništa ne može da učiniš više ili manje da te Bog voli, jer te Bog voli neograničeno. I sljedeća stvar u ovome, znači Božja ljubav je savršena, njegovo spasenje je utemeljeno na njegovim delima, ne našim. Treća stvar je, on je već preuzeo kaznu. Bog me ne odbacuje kada zgrešim, zato što je Isus već uzeo kaznu na sebe. On je platio kaznu. On je platio sve. On je strpljiv sa nama. Isus zna šta znači biti ljudsko biće. On razume i osjeća sa nama. On zna našu krhkost i našu slabost. Jedna od najvećih predivnih istina koje ćeš učiniti kao Isusov učenik, koji će znati kao Isusov učenik je ova. Da je Bog strpljiv sa tobom i da Bog nikada ne postaje nestrpljiv. Bog je strpljiv sa tobom i on nikada ne postaje nestrpljiv. On je bio strpljiv sa Petrom. I u pravo vreme i u pravom trenutku on je doveo Petra k sebi. Možda nekad mislim otišao sam daleko. Tu gdje sam otišao nema popravka ili povratka. Preteško je, predugo sam, daleko sam. Ali nisi u pravu. Ni malo nisi u pravu. Vratiti se Isusu uopšte nije daleko i uopšte nije iscrpljujuće iskustvo, uopšte nije kompleksan proces, uopšte nije nešto što sad mi moramo da se pripremamo, da počistimo, da sredimo stvari u našem životu i onda da se vratimo Hristu ili da moramo da preuzmemo toliko određenih koraka, moramo sve ove stvari da bismo mi nekako ulepšali naš život i kažemo evo Hriste, sad sam doteran za tebe i moj život je sad doveden na mesto. Tamo gde jesi, u onome u čemu jesi, Bog želi da te susretne svom milošću. Bez oklevanja, nijednog trenutka ne želi da oklevaš, nego da dođeš njemu. Zato što on već sve zna. Sve zna o tebi. Sve zna gdje si grešio. Sve zna gdje si pao. Bolje nego što ti znaš. On te želi k sebi. Moje mesto, tvoje mesto je najbolje pored njega. I vidjet ćete šta znači obnavljajuća Božja milost, koju možemo samo da razumemo onda kad je doživimo. Možemo samo da je shvatimo onda kada shvatimo prvo nas, gde smo, a onda da budemo opčinjeni njegovom ljubavlju. Tako da, u Luki 22, 31, 32, čitam ovo i ovo samo želim da kažem, ako bi neko mislio da postoji neki greh koji bi bio neoprostiv, ja bih rekao da to bi bilo odreći se Isusa 3 puta u noći kad je Isus bio izdan. Ako razmišljamo o tome koliko je to stvarno strašna stvar. Ali Isus je znao da će ga se Petar odreći. I pogledajmo Luka 22, 31 do 32. Kaže, Simone, Simone, Satana je zatražio da vas iskuša kao pšenicu na rešetu, ali ja sam se molio da ne kloniš verom. A ti, kad mi se vratiš, učvrsti svoju braću. To je bilo kad je Isus pretkazao ono što će Petar uraditi.
U Jovanu 21, 15-17 kaže: Poslije doručka Isus upita Simona Petra: Simone, sine Jovanov, da li me stvarno voliš više nego ovi? Petar odgovori: Da, Gospode, ti znaš da te volim. Isus mu reče: Napasaj moje jagence. Isus ga i po drugi put pitao: Simone, sine Jovanov, da li me stvarno voliš? Petar odgovori: Da, Gospode, ti znaš da te volim. Isus mu reče: Čuvaj moje ovce. Isus ga upita i po treći put: Simone, sine Jovanov, voliš li me? Petar se rastuži što ga već treći put pita: Voliš li me? I on mu reče: Gospode, ti sve znaš i znaš da te volim. Kakav je odnos bio Hrista sa Petrom u ovom trenutku? Osuđujući. Došao je Petru i rekao se: Jesam ti rekao da ćeš da me izdaš? On ga je 3 puta izdao. Isus mu je dao priliku da 3 puta izjavi svoju ljubav. I ovo je bilo ono što je Petar bio. Petar je voleo Isusa. I ovo je bilo iskreno. Zato je Petar i rekao: Gospode, ti znaš da te volim. I naravno da je Isus znao da Petar voli Isusa. Ali također je i znao da je Petar čovek koji će biti sklon da donese pogrešne odluke i da uradi pogrešne stvari. I tako strašne stvari da čak i u noći izdaje njegovog spasitelja, on ga se 3 puta odrekne. Moguće je čak i Petar da to uradi. I uprkos tome moguće je da ovaj Isus, koga je sam Petar izdao, i dalje voli, i dalje prihvata, i dalje mu oprašta. Zato što Petar voli Isusa. Zato što Isus voli Petra. I to je odnos ljubavi. Ljubavi koja traje bez obzira na stvari koje se dese, bez obzira na stvari koje se čine da ovaj odnos nekada ne bude kako treba, ali ovo je ljubav, savršena ljubav na delu. I Bog prihvata, i Bog oprašta. I možemo čitati i saznati ostatak priče. Čitajmo dela apostolska o Petru. Petar je bio ispunjen Svetim Duhom kada su ostali apostoli objavljivao evanđelje u Jerusalimu. Petar se nije više plašio jedne žene koja je uprila prstom na njega. Petar je mogao da stane pred 1000 ljudi, da propoveda svog Hrista koga voli i da se 1000 ljudi obrati njemu. Petar je mogao da kasnije strada na najstrašniji način samo zato što je znao da se pouzda u Boga koga voli i da je znao da onaj koga voli će mu oprostiti svaki put kada on iskreno dođe k njemu. Suština je u ovome: da li mi volimo Isusa? Da li smo došli Isusu? Da li smo rekli Isusu: Isuse, potreban si mi. Isuse, ti mi trebaš. Ti si jedino što meni treba. 1. Jovanova 1.9 kaže: Ako pak priznamo svoje grehe, on je veran i pravedan, oprostit će nam grehe i očistiti nas od svake nepravednosti. Svake. On će to uraditi. Također 1. Jovanova 2. glava, 1. i 2. stih: Dečice moje, ovo vam pišem da ne zgrešite, ali ako ko izgreši, imamo pomagača, utešitelja pred Ocem, Isusa Hrista pravednika. On je žrtva prineta radi oproštenja greha, i ne samo naših, već i radi greha celog sveta. Tako da, žao nam je zbog toga što smo otišli ili odlutali od njega, ali imamo Isusa koji nas prihvata i koji nam oprašta i koji nas obnavlja. Jer njegova milost je milost koja obnavlja. Hajde da uživamo u njoj, hajde da mu verujemo i hajde da živimo dalje i da to podelimo i sa drugima. Gospod vas voli. Nek vas Bog blagoslovi.